ovako je izgledala Makarska riva. 1933. godine. Ljudi su onda, stari Makarani su uvijek volili šetat. Onda se pivalo, veselilo se. A danas svaki ima mobitel i svi su otuđeni. Dica ne znaju koji je svojta. Osebujni su, nisu zadovoljni, ne radi se ništa na zemlji, prije se radilo. Svaki komadić zemlje bio je obrađen, a sada ništa. Jedino što imamo to je turizam. A kad jednog dana ne bude turizma, ko zna šta nas čeka u životu, onda će se zna ko je kome svojta i ovo mu je kraj.